Dobar dan, ja sam Meka ili ti Goran Mekić ili možda dobro večer. Danas ćemo raditi kao i svaki srede web programiranje, tačnije frontend, i u tom frontendu specifično ponovit ćemo malo šta smo to radili prošli put, iako je bilo kratko, više je bilo teorijsko predavanje. I vidjet ćemo kako sada, evo, jedan ulogovani, autorizovani zahtev izgleda kada, na primjer, želimo da napravimo novi blog post iz frontenda. Uz malo sreće neće mi ništa crći usput, pa ćemo mi to i izvesti, jel, kako treba. Pa ajde vidimo šta smo to radili prošli put. Ovo je... ovo nije naš kod. Ok, pokazujem pogrešan fajl. Sad ćemo za sekund. Znači, u... frontendu smo radili blog detail. Da, otvorio sam pogrešan detail. Ok. Ono što znamo o jednom blog postu, što je nama bitno ovdje sada za blog detalj, je da imamo nešto što se zove slug. Slug je, ako kažemo da je naslov kako sam naučio web dev. Jedan primjer sluga bi bio kako sam naučio web dev. Ili može biti što se češće viđa, mi se nismo sa tim baš igrali, ali može i ovako da bude. Čio web dev. Jel, slag je, kao što vidimo, jako ličan naslov, samo su neki, da kažemo, bitni delovi izbačeni, koji ima tako nekih blesavih karaktera ili tako to. Oni su zamenjeni jeli crticama, jeli su pojedeni ovako, nema ništa između, jel. Jedan od specijalnih karaktera je, jeli, space. Zašto nam je to bitno? Zato što slug je za backend identifikator blog posta, i pošto je on identifikator, onda pomoću sluga u stvari kažemo koji blog, detalje kog blog posta hoćemo da dobijemo. I sad, konstruktor je kao i uvijek veoma jednostavan, uzima propse, prosleđuje ih svojoj nadređenoj klasi, tačnije njenom konstruktoru, i ona pozove fetch i kaže ok, to je to. To je sve od mene. Iako je fetch asinhron, ovaj konstruktor ga ne čeka. Razlog zašto ga ne čeka je zato što konstruktor ne može da bude asinhron. I inače, jel, sadržaj fetcha bi mogao da bude u konstruktoru, i to je razlog zašto smo ga izbacili iz konstruktora u neku drugu funkciju, jer svaka druga funkcija može da bude asinhrona. I sad mi smo napisali ovaj fetch. Bitna stvar je da iz stora smo dobili blog store i notification store, i ovo ovdje dugačko, ovaj match params, sadrži slug, i vidjeli smo da koja je korespondencija između tog sluga i URL, tako što smo mi rekli ruta za blog detail je slash blog, pa ovo dvotačka slug je kao uzmi ono što ide iza slash blog i to mi stavio jednu promenljivu, a ta jedna promenljiva, jel, kako se ovdje zove iza dvotačke, tako će se ovdje zvati u ovom this props params match params, jel,
Pa, tačka slag, da smo je zvali, ja lotku znam, Đura, onda bi ovdje pisao Đura. U ovom delu ovdje, jel? Ja ne vidimo, jel? Ovaj, svaki HTTP request može da se završi na jedan od dva načina, ili nam je vratio podatak, ili nam je vratio grašku. Ako ovo u responsu ok je true ili false, jel, zavisno da li je prošlo, ovaj, da li nam vraća podatak ili grašku, i ako nije ok, onda takozvano iskompajlira i greške iz ovog responsa i stavi ih u ovaj error. Error je inače objekat. I onda kažemo ok, error fetching post, pa šta god da je u message, jel, koji god da je razlog, da li je ono, ovaj, ako je error 500, nećemo dobiti ništa kao poruku, jel, nemamo pojma šta se zapravo desilo sa backendom, jer je backend ovaj, kaput. A ovaj, ako je neka 400 i nešto, na primjer, ako je 403, kaže nam nisi ulogovan, ili nešto već slično, jel? I vidjeli smo kako, kada dobijemo sada taj detalj, to će, ako ovaj response uspe, pride ne samo da dobijemo response, nego u storu vidimo da ovaj fetch koji se koristi, jel? Ove, to je ovo ovdje, ova funkcija. I vidimo da fetch kaže i vrati podatak i set detail, znači stavi ga u ovaj ovdje detail. Šta to za nas znači? Da, ako imamo ovaj disprops store i u njemu blog, da u sad vidimo gdje mi se recimo u blog detail su detalji blog posta. Ako ste gledali kurs u backendu, znate da jedan blog post ima, ajde da kažemo, tri bitne polja. Jedno je naslov, jedno je sam tekst blog posta i jedno je URL za sličicu. I mi smo ovdje zamenili neke od podataka, znači vidimo da neke nismo. Vratit ću se na to i zašto nismo. Samo trenutak, ali recimo, evo, ovaj, blog detail ima svoju sličicu koju smo ovdje koristili. Ovaj, ona je ovaj, neki URL ka već uploadovanoj nekoj slici i mi je koristimo, jel, ono, povučemo iz baze i koristimo je. Ovo nismo mijenjali zato što je ovo u stvari avatar ovog. Znači, ne znam, evo, ako odemo na jedan blog post, samo da vam pokažem. Ovako. Vidimo ova devojka ovdje u ovom krugu. To je avatar u stvari autora posta, što nismo implementirali upload avatara, jer ovaj, malo prevazilazi ovaj, upload fajla, kako da kažem, siguran upload fajla nije, baš nije trivialan, tako da smo namjerno preskočili taj deo, ali ovaj, radio sam ga za neke biblioteke, pravio sam neku biblioteku svoju koja još nije objavljena jer je nestabilna ovaj, za sada, ali ono što hoću da kažem je kada, ovaj, kada bude kako treba, ovaj upload fajla će biti također veoma lagano moguće izvesti. Za sada koristimo ovu sliku koja je uploadovana negdje na internet i ovaj, pravimo se kao da je to, kao da je ovaj podatak ovaj, u slici stigao u stvari iz iz backenda, iz baze, jel? Ovaj, kako nam radi ovaj web. Backend se kače na bazu i dobije podatke, frontend se kače na backend i dobije podatke i ne baš
tačno rečeno tehnički, da kažemo, browser se kače na frontend i dobije onda izgled, render. Jel, ne kači se, nego parsira JavaScript, pokrene ga i ono šta god JavaScript uradi, jel, već će biti deo ovog, kako se zove, deo stranice. Ali vidimo da je to jedan lanac od file sistema koji drži ovaj, fajlove za bazu preko baze backenda, frontenda, pa browser. Jel, to je ideja. Ono što sam hteo da ilustrujem je da ovaj ovdje src data ćemo se praviti da je došao od backenda. Ove, jel, upload fajlova nije baš ove, trivialna stvar. I mislim da generalno nije za početak. Ove, ako vam ikada daju da kao početniku radite upload fajlova, znate da vam nisu dali ovaj adekvatan zadatak. Ako vam daju, ne daj Bože, autentifikaciju da radite, to sigurno nije za početnika. Ovi, jel, ono gde se, što bi se reklo, lomi sigurnost, stvarno ne, niko sa pola mozga ne želi da mu to uradi junior, ako je ikako moguće. Elem, prošle nedelje smo imali priču o autentifikaciji i kako ona radi sa Freenetom. I videli smo da Freenet postavlja dva bitna tokena u kukije koje su nečitljivi, ne da su nečitljivi u smislu ružno napisanih, nego uopšte nema ni read-only prava, a kamoli write nad tim kukijima, ovaj naš JavaScript. Razlog za to je zato što je najsigurnije, jer ako ništa ne može da ga dovati, onda ni biblioteke koje koristite, možda add-oni neke koje ovaj, morate da ubacite za klijenta, ovaj, jednostavno nisu u mogućnosti da prčkaju oko autentifikacije i onda je to sigurnije samim tim što kao da ne postoji. Browser zna za to, poslaće ga ovaj, backendu, ali frontend uopšte ne zna da ti cookie postoje. Takvi cookie se zovu HTTP only i ono što je još prida, aj to bi mogo da pokažem iz backenda, čisto da ne znamo o čemu pričam. Ako sad ovdje ima gomila stvari. Vidimo. Secure. Znači, po defaultu je u backendu ovaj, po defaultu je ovaj cookie secure, ali to znači da mora da ide preko HTTPS, ali u razvoju, jel, u developmentu definitivno ne želimo da se mačujemo sa ovim HTTPS-om. Tu nam je okay da to bude ovaj, da to bude ovaj preko HTTPS-a, pardon, preko HTTP-a, znači da nije SSL uključen u to. Šta to realno znači? Da u produkciji, ukoliko nemate HTTPS, login ne radi. Zapravo, sve će da bude odrađeno osim što nećete dobiti ovaj kuki. Jednostavno odbija, ako nije SSL, odbija saradnju autentifikacija i neće postaviti kukije, a čim ovaj JWT, jel, i kukije, a čim nema JWT, vi niste ulogovani. I ono faktički kao da vam ne radi autentifikacija, tako da jedan mali savjet, ako vam ne radi autentifikacija, pogledajte, možda se zahteva da je cookie takozvani secure i to radi na nivou
backenda i browsera. O ovome je ovaj frontend totalno neobavešten, nema pojma da se to uopšte događa. E sad, šta ako mi kažemo, hoću da dodam u, da imam mogućnost da dodam novi blog post i kažemo dobro, dodat ćemo ga tako što ovaj deo bolje da vam pokažem u browseru, jer da vidimo kako se dolazi do ovih komponenti i šta staviti u njih i kako rade i to. Fab. Fab je o Bože, zaboravio sam šta je. Fab je skraćenica, ali evo ga. Floating action button. Da. Ove, ovako jedno dugmence, na primjer, možemo da stavimo ovde u kraj, pa da ovaj, kada kliknemo na njega nam se pokaže neka forma koja nam traži ovaj, ono, ajde daj mi neki naslov i daj mi neki URL za sličicu, a da nam postavi veoma glupav ovaj, sadržaj neki lorem ipsum ili nešto koji mi posle možemo da editujemo. Poenta koju hoću danas da odradimo je, prvo je to sa stavljanjem u ćošak ovaj, dugmenceta koja uvek stoji u ćošku je jedan CSS trik. Drugo, post kao autentifikovan i kao neautentifikovan korisnik, kako izgleda i zašto ja barem insistiram da se koristi patch kada se edituje neki resurs, u našem slučaju kada se edituje ovaj blog post, a ne put. Ovaj, čemu to? Čemu je razlika? I kada vidite neki put da je to, da vam je jasno, iako ne radi Freenit sa njim, mislim može da radi, ali po defaultu ne radi, da to ipak ima nekog smisla vama. Da nije kao da ste pali s Marsa, ono nikad videli. E sad vidite, ovdje imamo Fab i imamo ovaj add icon. Pošto hoću baš ovo, ovaj plusić ovdje da napravim. I sad ću ja ovo ovdje da iskopiram. I da kažem, ajde evo neko ovdje stoji. I da kažem ovako. Na kraj templatea stavi Fab koji... Sad ću vam pokazati editor, ovaj, nije, bukvalno evo, prepisujem ovo. Ovaj. Znači, treba mi, opa, treba mi ovo, o Bože, ne treba mi ovo. A kako uspešno sakrivam da nemam pojma ni copy-paste da radim, pa to je strašno. Neću vas zamarati s ovim aria label, ali to je ukratko rečeno za screen readere, recimo slepi i slabovidi, imaju screen readere i kad im čita da ove ovakve recimo plusiće, da nekako može da pročita, da ovaj, slabovidi mogu da skontaju šta je to uopšte. E sad. Šta sam ja uradio? Samo sam dodao ovaj fab ovde. Jel? Bez toga aria label za sada, zato što hoću da mi je kratak kod, ali da znate čemu služi i ovaj, lepo ponašanje kaže da ovaj aria label treba postavljati. Opa, na pogrešnoj stranici. E, hoćemo kad gledamo... ili ja bar hoće, kad gledamo ovaj, ovu blog listu, da je ovaj, da imam način da u tu nazovimo listu, da dodam još jedan blog post. Naravno, to neće baš tako izgledati, ali ovaj, hajde sad,
imamo ovaj ovaj naš plusić ovde, pa ajde da ga stavimo skroz dole. Da vidimo malo ovako. Znači, ono što hoćemo je da kažemo display, el display nije position absolute. E, ovo je sad jedna. Ha? Vi nije se pomer. He, kako to? A, da, znam kako. O Bože. Ajde da bi vam dočarao da stavimo ovaj fab gore. Sad ću vam objasniti zašto. Evo ovako. To znači da sada nama je ovaj plusić skroz gore. Sad ću da ne prebacujem ponovo na editor, sad ću skloniti ovaj stil skroz da vidimo šta se dešava ako nije apsolutno. Znači, ovaj ovde element će da se stavi. I onda će da kaže, ok, ovo smo stavili u H2 koji je blok element. Blok znači zauzmi celu širinu, osim ako ti ja drugačije ne kažem. Kako to znamo? Tako što... Samo sekunda. Evo ga, H2. Vidimo da je jel zauzeo čitavu širinu. Ovo je. Koliko može? Zašto nije baš ono levo i desno do kraja? Zato što ovaj div u kome stoji ima paddinga. Evo vidimo ovde. Ja ne znam koliko vam se vidi sad, ali ovde piše padding 20 piksela. I onda naravno ovaj H2 će ovde 20 piksela s leve i 20 s desne strane da bude, da kažem, uskraćen, jel, kraći. Ovaj, uži, kako god. E, ali šta se dešava? Evo, sad ću da vratimo onaj apsolutno pozicioniranje i obratite pažnju da će sada ovaj naslov da bude pored dugmeta. Znači, vidimo još uvek, vidimo još uvek da je H2 onakav kakav jeste, ali ide nekako kao da ide ispod dugmeta. Apsolutno pozicioniranje znači nemoj ga pozicionirati normalno, kako bi inače, nego izvadi taj element totalno iz HTML-a, odradi ceo render i onda ga vrati nazad. To rade obično oni desktop aplikacije, jel, imaju apsolutno pozicioniranje gde vi kažete x i y koordinatu i veličinu eventualno, jel, elementa. Pa to je fora, ovo je apsolutno pozicioniranje u smislu da vi date x i y koordinatu. E sad, x i y nije baš, ne koristi se u HTML-u, u CSS-u u stvari, nego se koristi top, bottom, left i right. I ajde sada da vidimo različita pozicioniranja ovog apsoluta. Meni je ovo relativno, ne mogu baš reći često treba, ali ustreba mi. Sad, ajmo ovako, ako kažemo top 0, left 0. Ok. Ok, šta smo time dobili? Vidimo da je ovaj plus kroz ovde gore završio, jer je bukvalno na nula od najgornjeg i na nula je od leve, jel, margine. Stavili smo ga u gornji levi ćošak. E sad, ukoliko mi malo promenimo kod, a možete pogoditi, nije ovaj... Jel, ako hoću u ovaj ćošak da ga stavim, onda nije top i left, nego je bottom i right. I isto ih stavimo na nulu. Šta ćemo sada dobiti?
Vidimo da nam se ovde skroz, ovo što piše normal, to je jedan plugin, to normalni browseri nemaju, tako da ignorišete. I sad najverovatnije ne želimo ovako da ga zalepimo, pa ću ja staviti da je right i bottom 10 piksela. Da ne prebacujem na editor, umjesto onih nula, stavio sam, jel, ovako, da je jel, malo odvojeno. E, ali ovo ima jednu, kako ja to da nazovem? Vi najverovatnije ne želite da je baš apsolutno u odnosu na browser ovo dugme. Šta god da je apsolut, jel? Mislim, neki put i želite, ali hoće sada jedan trik da vam pokažem. Šta ako, ajde da prebacim na kod da je jasnije. Ovo sad nema smisla, ali recimo da želimo da je unutar svakog ovog linka jedan ovako fab. I sad kad pogledamo browser, ono što želim je da svaki od ovih ima plusić ovdje dole desno. Međutim, vidimo, ne znam koliko je jasno iz ove slike, mi u stvari ovdje imamo, svi ti fabovi su se skrcali u donji desni ugao browsera, a ne u donji desni ugao svakog ovog karda, linka, kako već da zovemo. E sad, zašto to, ili bolje rečeno, kako da se ispravi to, je ako mi kažemo, ajde daj ti meni stil koji ima relativno pozicioniranje, a u njemu ima apsolutno neko pozicioniranje. I onda imamo ovo kao, kako da kažem, kao rezultat. Da kada kažemo apsolutno ga stavi u donji desni ćošak, donji desni ćošak nije od browsera, nego od mog parent elementa. Kad kažem parent element, za ovaj ovdje fab, parent je ovaj ovdje link. I ovo je, na primjer, ako želite pravite nešto slično ovako i mogli biste, na primjer, da implementirate da ovdje ima mali x-ić. Isto bi bilo, jel, top i right, ali morate da ga stavite ovaj ovdje okolo, mora da je position relative, a taj krstić ili ovaj naš fab ovdje mora da je apsolut. Što znači apsolut u relative, i onda dobijete da je unutar tog kvadrata. E sad, mi ovo definitivno ne želimo ovako. Sekunda, da ja vratim undo. Ono što želimo je, jel, ovako. I šta sam sad uradio? Izbacio sam iz ovih linkova fab i stavio ga u template. Ali hoću da kažem, ok, daj mi 20 piksela paddinga. Da, zapravo, ajde ovako da pokažem jednu stvar. Možete da date prazan objekat kao stil ovom templateu i onda će padding da se izgubi. Vidimo sad da je sve do kraja, i levo i desno. Pardon, vidimo kad ja prebacim na browser. Jel? Evo sad, vidimo da su ovi da su ovi kardovi koji predstavljaju blog postove, da su do kraja, jel, levo i desno. I sad, ajde, uradit ću undo ili ti padding 20, čisto da vidimo kako to izgleda. Vidimo li imamo ovdje malo mjesta levo i desno. Šta sam zapravo uradio je da sam stavio stil na template. E, dobro. Zašto ovo pokazujem? Zato što nam treba relativ u kome ima, opa,
pardon, u kome imamo apsolut. Jel? Zašto? Ok, evo sad da vam pokažem jedan malo čudan rezultat. Zašto je to sad ovoliko? Zato što template ne ide do kraja stranice, nego ide do ovde. Ono što želim da istaknem je da neki put želite da je apsolutno pozicioniranje u odnosu na parenta, a neki put želite u odnosu na ovog, na browser, na ceo view. Jel? I sad, ono što će se desiti, da ne prebacujem ponovo na editor, obrisat ću ceo stil iz template-a, jer nama očigledno treba dugme ovde dole desno da nam se skloni od eventualnih blog postova. E sad, dobro, sve je ovo divno, ali ovaj, nije baš da nešto radi. Ono što dalje hoće, malko samo da izeditujem. E, ovako, i kažem, opa, klik jednako dis.openedit. Zapravo nije create, nije edit, nego je create. Zašto? Ovo će biti, kako se zove, kada kliknemo na ovaj plusić, hoćemo da se otvori neka forma koja će da nam da da popunimo naslov i URL sličice tog blog posta i kažemo open edit. Ok, fali mi još malo. Ono što imamo specijalno u Reactu, u React klasama, je takozvani state. I sad kažemo create je po defaultu zatvoren, ili kao ako se pitate da li je create otvoren, odgovor je false, ovo trenutno stanje. I stanje može da se menja, naravno. Open create je funkcija koja kaže postavi novo stanje u kome će create biti true. Očigledno da bismo zatvorili, treba nam i close create, koji će reći create nije otvoren. Ok. E sad, sve je ovo divno, ali mi kad, ne pokažem, mi kad kliknemo na ovo, ništa se zapravo ne dogodi. Ili možemo možda ovako da kažemo, da li ja sad imam gomilu grešaka? Nemam, divno. Ajde za početak samo da vidimo koje je, kakav je state. Console log this state create. Pa da vidimo šta se dešava kad mi kliknemo na ovo dugme. Jel, vidimo po defaultu je false i kad mi kliknemo na dugme, prebaci se na true. Ok, sad sve je to divno i sjajno. Pardon. Opet nisam pokazao browser. Znači, ajmo iz početka. Jel te, vidimo false, nekoliko puta ispisan, jer se ovaj render promeni, triggeruje kako nam stignu podaci. Ali vidimo da state ostaje isti, dok ga mi ne promenimo, i kad kliknemo, onda jel, postane true. E sad, ovo treba da nam je signal da se nešto otvori. To nešto, i sad ću malo napisati koda bez gledanja browsera, ili bar bez prebacivanja, postoji nešto što se zove dialog. Ovako. Dialog je jedna specijalna komponenta koja, kada kažemo ovako, open jednako this state create, uh,
I kažem ovako, ovde će... A, ne radim UTF. A, majku mu, dobro. Ovde ćemo postaviti formu. Okej. Okay. Ajde sad vidimo, a da, pardon. On close jednako this.close create. Okej. Okay. E sad, šta će to da nama proizvede? Da mi pogledamo. Trebalo bi da se pojavi jedan prozorčić. Jel, ovdje ćemo postaviti formu. Nema tu baš nešto puno podataka za sada, ali ako klikćete bilo gde po njemu, to je ok. Ako kliknete van njega, on će da se zatvori. Kako? Tako što smo rekli sa ovim sa ovim on close, šta hoćeš ti da ja pokrenem kada zapravo klikneš van tog dijaloga, van modala, kako se kaže za ovakve prozore koje su preko ostalih. I sad ovdje ćemo mi naravno postaviti još stvari, ali htio sam da objasnim ovo. Znači on close ili ti kad kliknem van ti pokreni ovu funkciju, a ta funkcija zapravo postavi ovaj create na false u ovom ovdje state-u i onda kada odemo skroz dole ovo open će biti jednako false zato što će ovaj create biti false. A kad kliknemo na ovaj fab ovdje on će ovaj open create da ovaj pokrene, open create postavlja create na true u ovom state-u i onda će ovo open biti jednako true, jel, zato što je create true. To je kako idu podaci i kako se koriste i postavljaju što se tiče state-a. Vidimo, liči na store, ali je state, kaže se, lokalan za komponentu. Samo funkcije koje napišemo unutar ove klase mogu da koriste ovaj state. I svaka komponenta koja je u obliku klase, ovako, React klase, može da ima, a ne mora, svoj state. Jel, do sad nismo imali state, vidjeli smo, radi sve bez problema. E sada, ja ću ovako da kažem. Form on submit je list.a pa ajde zvaće se create faktički form i ono što će mi trebati je jedno dugme koje je tipa submit i trebaće mi text field jedan za title value jednako this state, sad ću ja ovo i da napravim, ali za sad pišem na pamet, mislim na pamet, znam šta mi tačno treba, samo još nisam napravio te state-ove. Jel? I ajde neka je full with dth, text field is ovog, kako se zove, i iz material UI ima o full width, pa input zauzme punu veličinu koliko god da može. Šta smo rekli? Treba nam title i image, a ovaj, da, inače, ajde pokažem browser. Evo, ja sad koristim nešto što nisam importovao i to ovako izgleda. Da vratim na editor i sad znam, ovdje će mi trebati, ajmo ovako, ja volim da je sortirano, i sad kad vratimo na browser, vidimo da se poprilično ništa nije promijenilo, dok ne kliknemo na ovo.
ne izgleda baš najlepše, ali nema veze, ajde recimo da se zadovoljimo ovim izgledom. Ovo, kažemo, dobro, sad cool je ovo i ovako jel zatvaramo, ali ovo bi trebalo kad mi uradimo ovaj create da se nešto desi, međutim nadam se ne desi ništa. Sad ćemo da vidimo i zašto. Ok. Ovako. Prvo, fali nam funkcija create, koja kao prvi argument uzima event. I zašto nam to fali? Zato što smo mi ovdje rekli forma će na submit da koristi tu funkciju. E sad, forma je star HTML, kako da kažem, iz HTML-a dolazi. I ona će po defaultu da uradi reload stranice između ostalog, ali uradit će reload stranice što nama ne treba. Da ne bi to uradilo, ovo je prevent default, pošto po defaultu jel radi reload stranice, ovo je prva stvar koja nam treba. E sad, ajde evo da vidimo šta sad radi forma. Sad kad kažemo create, ne desi se realno ništa, ali to i želimo. Neću reload, hoću da mi ostaneš tu gde si, tako da ja mogu da uradim sa JavaScriptom što meni treba. E sad, ja sam rekao da se koristi ovaj ovdje state, jel? A da, i bit će još jedna funkcija on change this.change šta je title. Ovo je malo čudno. Ali sve ću sada da objasnim, samo da ispišem. Ok, ovako. Da, inače, jel, to kad uradite, rik na browser. Zašto rik na browser? Zato što ova change funkcija ne postoji, a ja je pozovem sa nekim argumentom i to sve ode dođevalo onda. E sad. Ajde. Prvo da napravimo ovu change funkciju. Change funkcija će biti kao ove, menjat će neki state, ali će biti malo čudno zapisana. Pardon. Event. Opa, event, target, value. Ok, šta sad ovo realno znači? Šta kaže unexpected, pa zaraz? O Bože, zašto? Šta ja ne pišem kako treba? Nema veze. Ajde, vratit ću se na to. Još uvijek kako se zove? Aha, vidim zašto mi puca. Dobro. Puca mi browser, ali ajde da objasnim šta se ovdje događa. Ova change funkcija će da prijema jedan item. Nama će item biti da li menjamo title ili onaj image URL. Jel? Ali neće postaviti stvari normalno kako ove postavljaju. Kaže daj create postavi na false. Nego će reći ok, ovo je način da ako item je promjenljiva koja se drži u stvari ime state-a koje mi treba da promijenimo, onda se kaže ovako u ovim uglasnim zagradama item pa dvotačka pa onda ovo. Za sekund ćemo šta je ovo. Ovo znači, ako je item naslov, jel title, onda će zapravo ovdje da piše ovako. Jel? Ili ako piše ono image, onda će ovdje mjesto title da piše image. Jel? Ali ovo je način da ako u promjenljivoj, kao što je item,
imate informaciju koji state treba da se promeni, onda se taj state ovako menja sa ovim uglastim zagradama. E, ali ovaj change specijalan u još jednom pogledu, jel pogledajte sada ovo, ovo ima jednu ovu, jedan ovaj, kako zovu, arrow funkciju, a ovaj ima dve. To znači da kada pokrenemo ovaj change, on će u stvari vratiti funkciju koja prima invalid. Malo čudno, ali ta funkcija će se zapravo koristiti. Malo imamo ovdje typo. Kažemo, pokreni this.change sa im... A, jesam obrnuo, nisam, dobro. Obrnuo sam ovako. Ok. Ako je pokreneš sa title, vrati funkciju, zapravo unutar ovoga stavi funkciju koja će zapravo da menja naslov, a ovdje napravi funkciju i postavi u ovaj on change ovaj, funkciju koja menja image. Ok, ali sad ovo neće raditi. Zapravo, zašto neće raditi? Zato što fali nam image i title u storu, zato što pravila lepog ponašanja kažu da treba postaviti inicijalnu vrednost, pa onda kada se ona menja, neke greške se ne javljaju. I sada kažemo ovako, šta to nama znači? Ajmo da ispišemo title u konzoli i da vidimo kako se on menja. Treba nam F12. A, ja imam još neki console log. Aha, ovaj create, dobro. Znači, ja ću samo title da ispisujem i vidimo da ovo ovdje ispisujem i empty string. I to znači da kad ja menjam image, ono ništa se ne menja, ali kad menjam title, ono se menja. I vidimo šta god ja, evo, šta god ja otkucam, to u stvari postaje vrednost ovog title state. I sad vidim da imam grešku na copy paste-u. Stavio sam da je vrednost ovog image. Ajde vam pokažem. Ovdje stoji title. Ne mi treba. Zato se ovaj... Ako ste primetili da se i image i title field menjaju, to je zato što sam zeznao. Znači, ovo treba nezavisno da se menja od ovoga. Jel te? E. Aj sad uradimo još par stvari. Kažemo ovako. Prvo, aj malo da bi se bolje vidjelo, stavi 20. Ovaj padding. A drugo, da bi se dugme malo lepše vidjelo, kažemo variant aj neke contained. Contained znači da je puno, outlined znači samo ima onaj border. Jel? Šta to realno znači? Evo ovako. Jel? I ajde asa vam pokaza se. Znači, u browseru sad imamo ovu situaciju, malo je, ovaj, nije baš do kraja sve, i ovaj, ovo dugme je popunjeno. Ali je popunjeno malo glupavom bojom, pa ćemo to sad da ispravimo i da kažemo color je primary. I treba će mi malo stila, da bi rekao margin top 10, da ga malo odvojim od gornjeg ovog, od teksta, tekst fieldova. Jel, i to sad ovako izgleda. Ok. Da, šta još hoću da postavim? Ok, ovo sad postaje poprilično, opa, ne to.
Ovo sad već postaje poprilično dugačko, ovaj kod. I onda, ono što ja želim da uradim je malo da prelomim ovo. O Bože. Ne to. Nego ovako. I ovo želim da prelomim ovako da bi lakše čitao. Ok. Ovo je kako se postiže malo čitljivosti i malo da ove, jel, vidite ovu liniju ovdje na 80 karaktera. Kada ljudi kažu 80 karaktera i trebalo bi da se držite toga, to je zato što treba da kada radite na primjer reviziju pull requesta, da to može da stane jedno pored drugog. Ove, hop. Umro mi browser. O, Bože moj. Dobre. Samo malo. Ti baš sad kad imamo posla. O, Bože. Ok. Ajmo radimo isto za text field. E sad ja ove bez vrednosti volim da stavim na početak. Preferencije su u pitanju. Ove... Totalno radi isto, samo je meni lično malo čitljivije. Ok. E sad. Znamo da nam se ovaj state menja i mi na kraju kada ukucamo... A da, ima još nešto što sam htio da pokažem. Ovdje stavimo required... I ovdje stavimo required. Šta nam to znači? Ovako. Odem na browser. Kako se sad vidi? A, vidi se dobro. Odem na browser i vidimo da smo dobili ove zvezdice. Ako kažem create, on kaže daj nešto, upiši lebati, ako je ovo, onda kaže moraš i to i onda na kraju jel, ovaj, mi se ne buni kada kliknem na create. Međutim, da. Zašto stavljamo u formu? Zato što i enter radi. I evo vidimo, ja sam sad stisnuo enter i on je rekao ok, ovo mora da bude ovaj, mora da bude, kako se zove, popunjeno. Inače, ajde da pogledamo input type URL, da li postoji uopšte. Aha, ima URL. Ok. Browser će nam uraditi neku validaciju, vidimo jel da ovdje ima type URL, šta to za nas znači? Neku validaciju. Ako dodamo da je ovaj image kao što će biti tip URL, to znači da kada uzmemo browser formu, nije dovoljno, sad jel ovo popunjavanje radi, mislim, ovaj, bunit će nam se, ali ako nije URL, onda će nam i to reći, jel, please enter URL. Ajde uzmemo bilo koju sliku i sad kažem, evo ovako, ako kažem URL ovako i jel enter, on kaže dobro, ja sam sad zadovoljan, stvarno je URL, nema problema. I ovo je ono što se zove client side, jel frontend side validacija. Ona zapravo nije validacija podataka koji će ući u bazu, nego da ne bismo mi otišli do
backenda koji nam javi grešku, pa onda to, tu se malo čeka, ovaj, nego možemo, neke stvari mogu odmah da se prepoznaju, ovaj, pa to sad, jel, ovako radi. Type može biti i, ne znam, email, na primjer, pa da validira email i tako neke ima. Pogledajte ovaj, jel, CSS type, jel, ovaj, šta može sve da bude na inputu. Ovaj, jel, vidimo ovdje šta sam ja tražio, jel, CSS input type URL. Ovaj. E sad, sve ovo divno je, krasno, ali mi ne uradimo ništa. Mi faktički na ovom create, opa, nisam to hteo. Vidimo da ova naša, da, ajde sad, ne želimo više da ispisujemo ništa. Vidimo da ova naša funkcija bukvalno ništa ne radi. I ono što mi želimo da ona u stvari uradi je da pošalje backendu podatke. To je, kažemo kao i ranije, blog notification je this props store i onda kažemo const response je wait, ovo naravno neće da radi, sad ću vam reći zašto, i kažemo, aha, da, title image, neće da radi zato što ovo je wait, ne može da stoji u funkciji koja nije async, i const title image hoćemo da uzmemo i state. Ena, bukvalno hoćemo ceo ovaj blok, jel, ili je prošlo ili nije, i kažemo error creating new blog post i prava graška. Ok. Else, aha, treba će mi još nešto. History.push, na, hoću da odem na blogs/response.slug. Ok. I hoću da this.closeCreate, jer sve je uspjelo, jel? Ove, mada, ajde, prvo zatvori, pa onda redirektuj. Ovaj history nam dolazi iz stora. To je browser history i mi onda kažemo, ajde u history stavi najnoviji URL da je ovo ovdje, ili ti redirektuj na ovaj ovdje URL. Dobro. I da li nama još nešto treba? Naravno da nam treba. Treba nam ovaj, u storu, u blog storu mi nemamo sad ovaj create, ali ajde da ga napravimo. Kažemo create asinhrona funkcija koja uzima kao argument title i image, koristi post na blogs. Aha, onda ne trebaju ovi backtickovi, zato što nemam nijednu promjenljivu URL. I kažemo pošalji title image. Ja sad ne znam da li uopšte ovaj backend ovako podržava ili ne, ali čak i ako ne podržava, mi ćemo srediti to ovaj, kako treba. Ovaj, samo da vidimo kada napravi, dobro, kaže true i set detail, return error, to je sve cool. E sad,
Pošto ja zapravo ne znam šta se na kraju nalazi u responsu, ispisat ću to sebi pa da vidim šta se događa. E sad, ajmo na browser pa da vidimo koliko ja znam na pamet da programiram. Kažemo naslov neki. Evo, URL ću da prekopiram. Treba nam ova konzola da nam ispiše i zapravo hoću ovaj network. Sva sreća pamti, dobro. I kada kliknem na create, unauthorized. Da. I vidimo, dobili smo ovu grešku, jel? Missing cookie. Dobro. To je sve divno i krasno. Znači, autentifikacija nam radi onako kako sam obećao da radi. Jesam stavio ovdje blogs? Nisam. Dobro. Onda idemo ovako. Blogs ovdje. Hoću da očistim sve odavde i hoću da očistim sve odavde. I sada kažem naslov. Da li mi je možda... divno. Create. What? What could ti? Oh bože, unprocessable entity. Bože, šta sam ja poslao? Aha. Dobro, očigledno treba da pogledam šta backend od mene očekuje da pošaljem. Samo trenutak jedan. Ovako da vidimo. Ups, nisi tu, da. Nego si ovdje. Jao, ne. Search page, ok. Onda morat ćete da mi verujete na reč. Možete to da pogledate u Svegeru, ali ja sad imam malo čudan config, ne bili... Pošto su mi slabe mašine, moram na tri mašine da razbacam šta gde radim i onda ovo ne radi baš tako. Inače, kada je kod vas na mašini, onda to radi kako treba. Znači, imam title, content i image. Aha, title, content i image, a ja ne postavljam content. Ajde, ovo nam za sad ne treba. Šta to znači od mene? Ovo je backend i onda mogu da pogledam šta meni sve traži. Jel, ovi koji su dump only, oni su read only u stvari. Ali vidimo da traži od ovih required title, content, gdje je i image. Jel, čak nije ni required, ali mi ćemo se praviti da jeste. Šta to nama znači? Znači da ja nisam ovo dobro postavio. Const request je title image i treba mi content koji, ajde kažemo, lorem ipsum. Neki bezvezan tekst koji će se ovdje sad koristiti mjesto onoga što smo vidjeli da sam slao. Aj se onda ne prebacujem tamo vamo da vidim jel ovo radi ili sam opet zabrlju. Da, zabrlju se. Ove.
Dobro. Da li... Ovako radi. Ovo sad već backend vraća greške, pa da na frontendu ne ispravljam greške backenda. Da vidimo ako ovako radi. Divno. Ha! Tada! Ove... Ajde vidimo. Šta se tu u stvari sada dogodilo? Da krenemo od browsera. Ove... Aha, da. Ok. Pardon. Sad vidimo da, jel, i ovo mi se ovdje miče. Ove, a možda bih hteo da se ne miče, ali dosta CSS-a za danas. Vidimo da sam napravio ovaj blog post sa ove, lorem ipsum i neki bezvezan naslov i ova sličica i kad odemo na njega, jel, to je to. Jel, ovo je naslov, ne prikazujemo, jel, ovaj, kako se zove, sadržaj, ali prikazujemo sličicu. Ok, i primetio sam da loše redirektujem. Šta hoću da kažem? Ne, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo mi treba. Znači, ovaj push ne ide na blogs, nego na blog. I ajmo sad da pregledamo šta se to izdogađalo. Ove, u međuvremenu video sam da je u ovom responsu, inače dobijem i slug, pa mogu da radim redirect. I ako sada napravimo neki blog post sa neka slika. Ajde vidimo ovako. Baš, ajmo ovako. I uradimo create. Vidimo da je u ovome vidimo da nam je post na ovaj blogs, jel, ovo je URL, jel se vidi uopšte, ja malo da povećam, ovdje piše /api/v0/blogs, to je gdje smo mi poslali naš request, request je bio ovo, a response ceo je ovo, ovaj, i onda mi imamo da je ovaj slug neki blog post i vidimo da nam je to URL. Jel? Ovo je kako se ovaj, kako se pravi jedan blog post. Obećao sam vam još pored ovoga samo da ću ispričati zašto, pošto edit bukvalno je isto. Treba ovaj, funkcija umjesto da zovete create, zovete edit i ono umjesto da radi post, ono radi patch. Znači, pogledamo store i vidimo da mi ovdje u create-u radimo post ovaj. I taj post mogli smo da kažemo kada bismo radili edit, zapravo bismo radili patch na blog slash pa onaj neki jel, slug koji god da je slug od ovog ovaj, blog post. Jel da bismo mu poslali ovaj request koji bi imao title, image, content i published, jel imao bi sva ova četiri, neki od njih, ono, jedan, ono, samo title ili, na primjer, samo title i image, jel, ali sve ostalo je, ostaje isto. Ove,
Ovdje bismo imali zapravo, ja se izvinjavam. A, ne, nemoj brisat, nego... ovdje bismo imali... O, Bože. Sve podatke koje šaljemo, koje želimo da pošaljemo, ili može isto ovako title i image, recimo da samo to možemo da menjamo, jedno bismo u request stavili ono što nije undefined. Ako nismo prosledili title ili smo prosledili kao undefined, onda nemoj ga stavljati u request. Isto tako i za image. I to je razlika. Ovdje bi bio jel, patch. Razlika između patcha i puta je put traži da se uvek kao i post postave svi ovi atributi, a patch dozvoljava da se postavi samo jedan ili više njih. Samo oni koji su stvarno promijenjeni da mogu da se pošalju. E sad, kako ćete to izvesti? Da li će biti neki inline edit da, na primjer, ček samo malo, da kad kliknete ovdje, on vam da neku formu, isto onaj modal, onako dijalog koji će vam reći, ok, daj mi novi sada URL, pa ću ja to da promijenim ili šta ti ja znam. Jako, jako liči na create, pa ne bi ga pisao, samo bi jel, naznačio šta bi eventualno trebalo da se uradi ukoliko želite da radite sa editovanjem. Backend također na post traži apsolutno sve podatke, morate da mu pošaljete. Kad kažem sve podatke, to znači ajde u browseru da pokažem u stvari, to znači da u requestu imam content image published i title, a na patch mogu sam samo promijeniti title. Recimo, primijetio sam da sam napravio grešku i onda je ispravio. Sad, izvinjavam se što je ovo bilo malo duže predavanje. Znam da nije baš najlakše držati pažnju preko sat vremena, ali bilo mi žao da ostavim patrljak za sljedeće predavanje. Hteo sam da ovime zaokružim. I ovo je kako, jel vidjeli smo, ako nisam ulogovan, on mi kaže neće da može. Ili ajde da probamo mi to još jednom. Ili ti odlogujem se, odem na blogs. Ja kažem, aj sad napravi još neki blog post. Međutim, ovdje kaže missing cookie. Jel nisi ulogovan u prevodu. I za kraj bi samo želeo da pokažem, ako nisam ulogovan, nema smisla da ovo dugme ovdje uopšte stoji. Jel tako? Pa ako već nema smisla da stoji, ajde da vidimo kako ćemo da ga sakrijemo. Kažemo ovako. Mi ako negde stavimo null mjesto komponente, mi zapravo kažemo tu komponentu nemoj renderovati. Šta to znači? Ako kažemo da je add view, na primjer, da zavisi od toga store out mislim da je ok. Ako nije, vratit će nam grešku. Znači, ako sam ulogovan, vrati neku komponentu, ako nisam, vrati nula. Neka komponenta, ovo je naš fab, i onda kažemo šta god da se postavi u add view iz renderika. E, dobro. I sada, da li zato što ne postoji ovaj auto ok, ili zato što sam ja stvarno napisao šta treba, vidimo da nema ovog dugmeta tu. Ajde, provjerimo kad se ulogujemo. Blocks. Nema ga opet.
Dobro, ok. Sada vas nešetam tamo vamo. Samo da proverim kako se ovo radi, pa ću ovaj... Znači, sada ispisujem ceo ovaj moj... Aha, u detail je... Da. Javno, u detail je, ok. Dobro. Šta sam uradio? Ovdje ispišem ceo store. Opa, ovdje ispišem ceo store. I onda vidim gdje mi je taj ok, a vidio sam da je taj ok pod detail. Znači, to je moja greška. Ajde sad ponovo da proverimo. Vidimo da dugme ovdje, jel sad postoji, u stvari konzola nam ne treba. Vidimo da dugme stoji, a ako se odlogujemo, ne bi trebalo da stoji. E, to je to. Jer backend će svakako odbiti zahtjev koji nije autorizovan, zahtjev za pravljanjem novog blog posta koji nije autorizovan, ali da ne bismo lagali korisnika bez veze da on to može, jer samim tim što nešto je tu trebalo bi da znači da može da se koristi, onda ga sakrijemo kad nismo ulogovani. I to bi bilo sve za večeras. Još jednom izvinjenje na malo dužem predavanju. Generalno oko autentifikacije je pipavo i mora se pažljivo raditi. Sve ostalo je manje, ja mislim, bitno. Sigurnost mora da se pazi malo više i očigledno će mora da se pazi malo više, malo duže i traje. Jel? Dobro, i sad evo da završimo sa ovim. Znači, ako je autentifikacija prošla ok, ti u ovaj AdView stavi ovaj naš fab, inače stavi null i onda ga izrenderuj. Null se ne renderuje ako smo stavili null, a fab se renderuje kako smo navikli, jel? I to bi bilo sve za večeras. Naravno, nismo gotovi. Nikad, cowboy's work is never done. Ali vidimo da ima dva samo metoda koje nismo koristili. To je patch o kome sam danas pričao i delete. Delete se koristi isto kao get, samo što će vam obrisati blog post. Delete isto traži da ste ulogovani, znači jako liči na ovu priču od danas. Pa ću vam ostaviti za domaći da ispričao sam vam kako, na primjer, stavite ovdje gore krstić, pa umjesto onog faba stavite u svaki ovaj krstić koji u stvari briše blog post i probate kako se sad to ponaša. Ono što ćete imati kao jedan kako bih rekao, neće vas baš slušati, jer kad obrišete blog post, obrisat će ga u backendu, ali se neće skloniti iz ovog okvira. Morate vi da sklonite iz liste blog postova ili da kažete ok, daj mi ponovo onaj fetch all, pa daj mi sve podatke, možda je neko obriso nešto još u međuvremenu, pa dajte meni prave podatke sa backenda. To je ideja kako se radi sa Frinitom. I ono što ćemo, ovo je predzadnje predavanje, zadnje predavanje će biti, dizajner je dobio dosta unapređenja i hoću da vam pokažem kako se sad radi sa njim, tako da uskoro završavamo i ovaj frontend deo. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji i do sljedećeg viđenja.